I ovog vikenda slušalci Naksi radija uživali su za Naksi Istorip savršen vikend, koji se emitovao uživo Sada Ciganlije od 11 do 17 časova. A svi posetioci Beogradskog kupališta bili su u prilici da u klubu Koketa dobiju besplatnu šminku, besplatnu frizuru, a i da se rekreiraju uz časove zumbe. Istorijevi gosti ovog vikenda bili su Slavko Beleslin, Vuk Kostić sa svojom izabranicom, glumicom Jelisavetom Morašanin, pevačica Aleksandra Perović, glumac i junak serije Vojna akademija Boki Perić i voditeljka Katarina Šišmanović. Pogledajte šta oni misle o novom redizajniranom izdanju magazina Story. Meni je to najbolja novina u državi Srbiji, zato što sam imao čast da budem na naslovnoj strani i ne mogu da kažem ništa sem toga. Sad bez šale, mislim da je odličan novi dizajn, zato što tradicionalna vrsta te naslovne strane je već bila relativno predvidiva. I baš mi je drago što sada na novoj naslovnoj strani uopšte čovek ne zna da li će taj čovek ili ta fotografija biti nameštena na način da neko gleda u kameru, šta će raditi u tom trenutku. Dakle, mnogo je manje poziranje i mnogo više života i to je ono što mi se sviđa u novom storiju. Fenomenalno, svetski, ne znam. Ne znači da ranije nije valjao i to, ali sad nekako slike su lepše, veće, ne znam, zanimljivi su i naslovi i tako, nije tračarica, sasvim ozbiljno, sasvim pristojno, baš sam zadovoljno. Dopada mi se, to sam baš komentarisala pre neki dan sa drugaricama, zato što je pun kratkih priča i to je odlično, zato što kad nemate vremena, samo brzo saznate šta se događa, tako da mi se mnogo više sviđa ovaj novi redizajnirani model. Sada otkrijemo, da li prvo listaš modne strane, intervjue sa poznatim? Ja krenem od početka pa do kraja, sve čitam, bukvalno. Aleksandar, da li si prelistala novi redizajnirani Story? Da, jesam i mogu ti reći da mi se sviđa. Sviđa mi se. Mislim, svaka promjena je dobra, ali kad je promjena na bolje, onda je to super i sviđa mi se. Ovo je lepi redizajnirani magazin Story, on je super. On je meni ranije izgledao totalno svetski, a sad što je baš onako sve pohvale za direktora, baš lepo izgleda. A za sam kraj, Story Web televizija donosi vam kadrove Sade Ciganlije. Pogledajte, uverite se u dobar provod i narednog vikenda pridružite nam se u klubu Koketa na Makićkoj strani Ade Ciganlije.